Stvarno mi je drago što smo ovim povodom tu. Nažalost smo dočekali da u 2022. godini i dalje postoje mesta gde nije bilo vode i gde još uvek nema vode, ali evo, trudimo se da taj broj smanjujemo i koliko sam ja shvatio da će ostati samo tri obrenovačka sela praktično u ovom momentu bez vode i nadamo se da ćemo i do njih doći. Mi smo u ovih par meseci stvarno se potrudili da na toj duž leve obale Dunava preuzmemo, ušli smo u proces preuzimanja i priključivanja zvanično na vodovod, ti ćeš mi ispraviti, Čučkoviću, veliki broj domaćinstava. Potrudit ćemo se posebno u tim obodnim opštinama, prigradskim opštinama, kako god ih nazivali, jer tu imamo problem snabdevanja, imamo problem, čini mi se, u Barevu nam je ostalo još jedno selo, Manić, tamo se radi projekat za vodu, imamo, u toku je dovođenje vode u Grodskoj, Zaklopače i Vinča.